Danas je 5. oktobar, da. Još 10 dana, vremena služi, bilo bi dobro i posle 15. dana služi, ali kako je trenutno tehnička situacija što se tiče toplane, dokle ste stigli sa toplovodima, da li su svi toplovodi spremni da prođe grejanje, kako je situacija tija para pazara? Mi smo imali tokom ovog perioda, praktično van grejne sezone, od 3. maja do 1. oktobra, dve aktivnosti, znači dve različite aktivnosti. Jedna je priprema za grejnu sezonu koja je standardna, vezana sa remontom kotlova, opreme, sa ispitivanjima raznim, sigurnosne opreme i sličnog, i to smo sve mi okončali na vreme. Ono što je najbitnije, mi smo imali veliku investiciju koju smo privršili do te mere, u mašinskom delu smo završili, tako da smo još negde oko 20. po nekom našem dinamičkom planu preuzeli tu instalaciju i krenuli sa ispitivanjem. Da podsjetim, nama je grejna sezona od 15. oktobra, izuzetno van tog pre 15. zavisno od vremenskih uslova, mi smo u obavezi da grejemo građanstvo. Moguće je tako. Korisnika. Vremenska prognoza je pokazuje, a vidite i sami, evo i sad dok stojimo, dosta je toplo. Tako da mislim da neće imati potrebe za grejanje, normalno ako se nešto ne promeni. Taj period mi intenzivno koristimo za ispitivanje instalacije, vršimo hladne probe uveliko, radimo neke sitne, da kažem, intervencije gde smo uočili da ima nekih nedostataka, sistemi su pod vodom, radimo normalne kućne instalacije, tamo gde su ispuštene zbog raznih razloga, i to se puni. I u globalu mi smo spremni za grejnu sezonu, s tim što hoću da napomenem, mi iz tehničke službe, odnosno ja sam insistirao i to je i dozvoljeno, da mi bez obzira na vremenske uslove pokrenemo kotlarnicu senjak pre 15. da bi i na toplo izvršili određene probe. Naravno, korisnicima treba objasniti da to nije u pitanju grejanje, nego su u pitanju tople probe zbog ispitivanja novih postanica, zbog ispitivanja novih toplovoda, zbog regulacije. Upravo smo dogovorili da krajem nedelja dođu iz Feniksa preduzeća firme koja je isporučila te postanice automatske, i to će biti taj jedan period kada ćemo, zavisno od potrebe, mi sami proceniti koliko puta ćemo paliti sistem i koliko dugo ćemo raditi. I ono pitanje koje je jako bitno, zahvaljujući KFE-u, neke kotlarnice su već isključene, neke će biti. Iznenađen sam, senjak, ko će se grejati, a koje će kotlarnice i ove sezone raditi? Ovako, ovde gde mi stojimo, to je kotlarnica AT5, ta kotlarnica će i dalje raditi samostalno. To znate, ona nije ni ušla u KFE program. Što se tiče ostalih kotlarnica, gasimo centralu, znači to je jedna velika kotlarnica, ceo tijevarski deo grada greje, nju gasimo, sve je to okončano, sistem je pun, čekamo da krenemo. Gasimo kotlarnicu sud, što je vrlo bitno, ona se nalazi u podrumskim neuslovnim prostorijama. Tu su već montirane nove postanice za te potrošače i jednim ogromnim delom gasimo kotlarnicu Bujice. Ja sam već jednom objašnjavao da je kotlarnica Bujice zbog stanja tih kućnih instalacija bilo neminovno da ostane sa nekim malim kapacitetom, tako da će one ostati zavisno od toga koliko će se grejati, jer još uvek to nije razjašnjeno, u pitanju je progresova zgrada, u pitanju je tu neka nadgradnja, verovatno sa nekih 20% kapaciteta. I to će biti samo ove zime, već odmah na proleće krećemo sa isključenjem. Tu je bitno napomenuti da bi se uveo tarifni sistem, neophodne su te preprave. Tako da je to još jedan razlog, i mi smo to već maja meseca dogovorili, da ta kotlarnica ostane samo sa nekih 20% kapaciteta. Uz podsjećanje da Češalj već ne radi. Češalj naravno ne radi od... Znači, već peta godina, 2011. godine, tako je isključena u decembra, tako da je to sve još poznata situacija. I na kraju da kažem da smo mi kroz KFE
Imali smo razumevanje, s obzirom da su oni precenili malo investiciju, mi smo realnije sagledali mi u tehničkoj službi, neka sredstva su nam se oslobodila, tako da smo realizovali i novi toplovod kroz na području Kotvarnice Bujica prema opštini. To je bitno jer smo se približili ovoj ATP Kotvarnici. Mi smo tu dimenzionisali cevi i skratili smo, prepolovili smo tu trasu i to je već sad neka cifra koja smatram da bi mogla da se realizuje i bez KFE-a, mada smo mi u pregovorima sa KFE-om da konačno i ATP, krenemo sa ATP-om.